Isso, correto, já! Já tá bom! Alô? Halo, Jovanka, poslednji put da vas pitam. Opet! Posto živina? Ponosta! Ja nemam živine prodata, manta me se ljudi zvaće ja milici da me neko zmirjava. Ali nismo pročitali u oglasniku Pa jedan ti baba i oglas! Zna da ti jedan se, što ti zatvara bravle. Pa da dosta mi je svega. Ali Danko me... Sve me uznemirjavaš. Peto! Jebe riba da je živinu, nije sam ja preduzeće pa da prodajem. Ma petla mi treba. Pa kurac ti moj treba, ne mogu još ti da ja miliciju zovem. Ne, samo petla. Pa, da ti jebe mati. Platit ćemo. Dobro veče. Dobro veče. Gospođa Jovanka Kusić, Da. zovem iz elektrodistribucije. Da, a što? Niste platili poslednji račun. Pa po nije sam jebo s tebou. Molim? Plate naj struja i telefon i piška materne još sam da platim. Gospođo, zadnji račun niste platili, sutra će vam biti isečen. No šta, samo da će neko doj da ga pacijetem ja sa platila struju jedi ti se. Halo, Jovan, Da. morate platiti struju. Hoćeš ti piške moje? Ali morate platiti struju. Hoćeš ti pitke, evo čekam te, znaš sada da upadlo kod jebe mater. Ne, gospođo, morate Pa struju. nasta, jedem ti ono što ti bravo drži, i pitku i kura kod pitke. Ali Evo, ja čekam te, samo dođi. morate struju da Pa platite. voli te kura za moj struju, hoš muda, hoš jaja, hoš pitke, hoš glaskica. Pa kod ti jebe mater, jedem ti čer, šta se navrlo na ome. Gospođo Ma elektrodistribucija, pitko, nema nika meni, gospođa, ja jebo ti mater svoju i a možete bravo. tako da pričate? Halo. Da. Dobroveče, gospođo Jovanka Pusić. Kako ti znaš da sam ja gospođa Jovanka Pitkina? Molim? Kako znaš da sam Pitkina kući Jovanka? Ko si ti? Šta si? Jeste vi se pomamili? Ja se zovem iz elektrodistribucije. Ja. I šta dalje? Imam Sada problem, ističe. niste platili poslednji Ma račun neću mi struje. plaća, pa ti zaprazim ti materi. Molim vas, gospođo, nemojte Pa tako. molim ja tebe, i pasu, tu šta ćeš? Znaš ti da sam 60 godina i nije meni to Da pričao, platite struju! Pa neće nikad plata, Da ajde ti da platite! pričao. Nikad je neću plata. Dolazimo, isključujemo vam struju. Pa dođi, boli me kurac, ajde. I vodu! Ako imaš vodu, ni muda, dođi. I vodu! Ma, ako imaš muda, dođi, ba, ej. I šporet! Ma, i tiske. Ej, muda! Ej, nastav, jebe.